Pazi, brate, ljudima je strašno zanimljivo, uvek me pitaju da li znaš da namestiš 4 keca u pokeru kad igraš. Fora je u tome što u pokeru to je važna stvar, ali imaš toliko važnih stvari u pokeru kad igraš, na primjer, poker. Osnova je, vrate, jedna, a to su dve stvari. Da znaš da igraš, da znaš da se ponašaš i sreća, brate. Znači, pazi, ako moraš da znaš da igraš, da znaš koja ruka ide, šta da dobiješ, kad dobiješ, šta da igraš, moraš da znaš da se ponašaš, znači da držiš poker lice, ne ono kad dobiješ ti 4 keca, onda pogledaš, niko neće nastaviti, nećeš dobiti pare. I sreća, brate, znači, apsolutno me ne zanima da li tablić igraš, brate, znači, ako nemaš sreće, ako ti loše karte non stop dolaze, uvijek ćeš da izgubiš, brate. Ali uvijek, pazi. Gledaj sad, ja volim onu, svi kad hoće pokažu kako znaju pokeru da varaju, oni pokazuju kako znaju da nameštaju karte. Ja hoću ono drugo, brate, hoću da ti pokažem da iz svačije reakcije možeš da zaključiš koju kartu ima. I onda iz tuđe reakcije da provališ koje on karte ima i kako da igraš između to. Evo, probašne karte za početak. Aha. Sad si mi ti potreban. Znači, uzmi, pogledaj bilo koju kartu u špilu. Znači, samo zabodi ruku i pogledaj. Može? Može. Šta je ovo? Dobri smo, ajde. Pčela, brat. Živi smo, ajde, nosaj. Živi smo, sad sam oko tebe, Boga više Ne. već. Lažeš? Prošla je. Okej. Slušaj, da. Znači, vidjela si jednu kartu. Da. Gledaj sad, znači sad ću iz tvoje reakcije, moraš da me pustiš, da promešaš karte. Neće, ajde. Šta da promešaš? Ajde. Znači, posmatraj. Opa. Sad, znači, iz tvoje reakcije hoću da prođem kroz karte, šta se derete, deco, i da pokušam da nađem tvoju kartu. Ali daćeš mi više pokušaj u slučaju da zajebim stvar, može? Petica mi je nešto bila. Dama isto. Da vidim. Jedna od ovih karti reagovala si mi, nisam siguran, ajde pokušat ćemo ovu kartu. Znači, znam da je jedna od ove 4 karte, jesam u pravu? Nisam, jel tako? Nisam. Pazi, sad ću ti objasnim, znam da nisu ovo tvoje karte. Fora je u tome što sam, kako se zove, iz tvoje reakcije sam tačno izvadio karte koje su meni bile potrebne. Sad ću ti objasniti šta mislim sa time. Znači, prva karta mi je rekla boju tvoje karte. Rekla mi je da je tvoja karta crne boje. Druga karta mi je rekla znak tvoje karte. Rekla mi je da je tvoja karta detelina. Treća karta koju sam izvadio mi je rekla da je tvoja karta trojka, razumeš? Što me na kraju samo ostavlja sa trojkom detelina. Što nije loše, brate. Iz dedukcije, iz tvoje reakcije, sad sam uspio da provalim koje karte imaš. Ali pazi sad ovo. Trojka detelina. Sad, recimo, igramo poker. Džaba meni što ja mogu provalim, brate, da koje ti karte imaš, da li su, brate, trojke, da li su neke druge karte, znači što ti svaku provalim, ako nemam sreće. Onda ne je teorija pobjednima. Stoga, brate, moraš da varaš. 4 kralja, brate, znaš što se 4 keca previše očigledno. Valja išta? Strašno, brate. Još bez rukava, brate. Opet ova deca. Idi po pušku.